I sad, Buba tu repuje, njega jako teško pohvatati. I jedan od klipova koji je hit na internetu... Dobro, generalno je repere teško pohvatati, jer oni to mnogo brzo pjevaju. Specijalno njih dvojicu. Jeste, oni mnogo brzo repuju. Stvarno su trenutno najpopularniji dvojac na Balkanu, sigurno. Ali evo kako jedan gledalac i slušalac napisao šta on čuje dok oni pjevaju. Doživio tu pjesmu. Tako i ja mislim da čovjek apsolutno pravo, ja isto se tako čujem. Molim se. Kontrolila nam je. Jako je teško. Pa moram priznati da jest. Jako je nije, teško. Nisam uspjela da prelomim jezik sa tim parirala, kontrolirala. Ja nisam mogu da izgovorim brzo. Parirala, patrolirala. Patrolirala. Ne, ima mnogo reči. Parirala. Stvarno ima mnogo reči. A 100% na nastupima da svi klinci znaju sve. Znaju. Ja mislim da je klinci malo izmišljaju reči. Danas ti klincima ne treba nikakav prevod. Oni sve znaju. Ništa ne treba. Čekaj, Majo, će biti neki karata večeras za arenu? Arena je rasprodata na moje veliko zadovoljstvo, ali pošto si ti rezervisao svoje karte, ti ćeš dobiti karte. Pa dobro, ja okej, nego ja pitam za gledalce. Jel ima neka za gledalce možda? Nismo se dogovarali. Nismo, pitam, ako ne. Pa oni u Golubarniku, oni baš posljednji red. Oni što ne vide ništa, ali kažu da su bili. Nemoj, vide. Oni će toliko dobro da vide sve na Bini, da ti ne trebaš uopšte da se brineš. Mi toliko imamo mnogo tih led ekrana na kojima će se prenositi koncert, tako da nikome neće trebati dvogled, sve će da vide onako na izvolite.